naše novo video. Ja sam Kanita. Ja sam Zano. Ja sam Tarik. I mi smo Three. Fun Kids! Ja sam 6. Ja sam 8. Peti. Ok. I ovo video mi ćete da pokažemo kao šta smo kupili za školu, Neki pribor. sveske. Sveske. Ajde da počnemo, ja ću prva. Moje noge. Ove sveske. Mnogo su lijepe. Sve su lijepe. Što šapćeš? Ne šapčam. Tarik. Ne pričaš. Pričaj nešto. Ove sveske su druge sveske. Kaži koja ti je najmiljena. Pa još nije stigla do to. Ova mi je omiljena, mnogo je lijepa. I ove su isto, ovo je mnogo novo. slatke. Ovo je omiljena. Au. I ove sveske mnogo su slatke. Ja imam najviše veliki. Da, Kanita je najviše. Ove su isto mnogo lijepe, mnogo je slatka ova sa 101 dalmatinac. I ove sveske isto, Tarik ima isto ovako, pošto mi smo kao twins. Ova sveska mi je za, Neke važne zadatke i tako. da, kod domaći da ne zaboravim. Ova sveska, mnogo je velika, mi je za učenje kod za matematiku, za test, za lijep rukopis. Da, to je kad uči na neki test i tako. Da. Ovo je jedna velika sveska sa flamingo. Si. Kad ga pipneš je mnogo lijepo osjećaj. Komatirano. Pipni. Ju. Ova sveska je sa cvetom i Kanita ima dve. Isto. Sweaty hands. Samo kad sam kliknula. Ova je sa patikama. I pozad jedna patika. Ovo je moja paska. Fastikla ili fastikla, kako se Da. kaže. Sa Cinderella. Mnogo volim Cinderella. drugi. Ovo Ja, mi je čekaj. za označivanje kao stranice da ne zaboravim. To ona inače sama napravila. Da. Ovo je moj lenir. Palome. Ne možete da vidite baš palome. Ovo mi je ova penkala. Evo, to je penkala. Uzmi povišite da ne traje video 100 godina. Ove su 3 olovke. Ako pa ne žurite toliko, ali... Ove su 3 olovke. Ljofke. Ovo je rozova penkala, ovo je crvena. Ne moraš da kažeš to. Ja nisam donesao više. Samo sam donesao. Ovo je jedan mnogo sladak lenir koji može da stane u neseser. Korektor. 3 markera, roze, plava, pomarančka. 2 lijepa stik i tečni, kako se kaže već. Oštrilka. Za rezat. Da. Ova je guma crna. Makaser. Koji jako seču. Kako će da visi. I najbolje. Ima, Mnogo je lijepo. ima 3 boje. Roze, siva kao crna i plava. I Dobliži mnogo ga mi se malo. sviđa, vidi. Tako je slatko. I moj nesecer. I tvoj ranac. Trebalo ti prvo ranac Ranac da na pokažeš. Ovaj nesecer koji je mnogo sladak i slaže Ima se nešto sa mojim unicornom, ne? Da ima papirje. Ove se mnogo slaže. Ovaj nesecer plavi s cvećnjama. I Tada. malo velik. Da, ovako izgleda. Ovako. Tarik, ajde, ne spavaj, sad si Sad si Kanita reci. Ja ću Tarik, malo... ajde, Tarik, pokaži prvo ranac. Ovo mi se mnogo sviđa. Da, izgleda kao Tarik. Pokaži. Izblizu ovako, malo blizu. Ako nema veze vidiš. Uzmi po 3 sve. Ima emojis od pozadi. Ovo, Kao moja. stara. Stara. Nije stara. Najomiljeniji je ovaj. Zato što, ne znam zašto. To što je ali basic. Da, ima točkove na ovaj. Točka. Ima kamenja na ovaj. Vojska ovdje. Panda. The polar bear. Paščat. Ljudi su ovdje točak. Ne znam šta je ovo. Tarik, polako. Ovo. Nekakav Halloween stvar. Ne znam zašto je ovo tu. Avion sa šip unutra. Ovo. Spider-Man je već imam jednu ovakvu. I isto Shark. Mogu Htjela sam da pevam jednu pesmu, ali posto da bude copyright. Ja volim da je požurim ovdje, a Zana
Ajde, sad spušti dole. Evo jednu... Ovaj. Tarik je po jednu Ajde. svesku, ja sam Ovaj. podsjedim. Ajde. Sad ne Pokaži stara. ove, Tarik, ajde. Ne se stara. Pokaži ovo. Pokaži ovo, Tarik. Koje? Ovo naprijed, to je tvoje sve. Imam pencils. Isto na četvrti razred. Avengers, poznao uopće na ovo više kameru? ne koristim zato Da što li nije imam novo. Koje ti je novo? Gdje ti je novi? Novi mi je ono, znaš, Gdje ti je? onaj plavi ono. Pa iz Vatika? Pa ovaj je izgleda bolje, ne izgleda toliko dobro. Gdje Hoćete ti da je? ga vidite? Evo ga. Ja sam mislila da ti je taj Tada! novi. Pa lipši ti Avengers. To mi je na sestra. Ok. Ja sam mislila da ti je Avengers Ali je novi. pokaži lepše tu, tu se ništa ne vidi. Imam, Ovako. da li je to beaver? Ja. Bujic. Ima Ne znam 24 šta će unutra. mi ovo trebati, Sticky notes. ali imam i ljenjeg pokvareno. I sigurno nisam ga našao u ulicu. Evo nešto što ja nikad nema da koristim. Nekakav jedan thing ko što je 100 dinara. Kupio sam ovo, mislio sam da imao 5 unutra, a stvarno ima 1. I sada I got ripped off. Imam Avengers, stvar nešto. Stvarno? Ovdje, Pastikla. pa nešto tako. Spuštaj, nije sam vidjela. Pokaži još jednom. Evo ga. Marvel. Daj tingi. Ja imam isto tako. Imam velik blok. Da. Za Fortnite. My favorite game. A, Dva. on ima 2 da se čudi zašto je veliko. Vidite. Muška stvar. Sada. Ništa drugo imam. Sad sam ja. Nije pokazao. Da, tvoj Moj ranac. ranac. Nije pokazala. Da, to je korisno. Ah, Tarik ništa se ne... Moj ranac. Kako je težak. Tu si ima knjige. Tu su knjige Ima ostale. knjige unutra. Ja se spremam za vtornik. Za utorak. hoću da Sad ima kažem. moj ranac. Nema Moj veze. ranac da pokažem. Moj crni ranac. Vidite? Ima tu Bljak. jednu veliku pregradu. Tu i tu jednu malu. Black as in bljak. Ima ovo. I vidite, lijep crni ranac. Ja imam isto ovo koje dana, ja sam ovo napravila. Za da označim neku stranu ili nešto. Ja će moja, a ovaj leptir je pao sad. Imam ove dve hemijske. Hemijski, Da, hemijske. Ovo je moj novčanik. Samo na svoje nije spala. Da, ovo je moj novčanik za užinu kad kupim u školu. To ću da vam ovo je čaša kad zaboravim flašu kući. Samo pijem. Ovo mi je češak. I nemoj da zaboravite. Vidite li moj Samo telefon? je zaboravila ovo da pokažem. Nije zaboravila. Jeste. 2 puta Ovako. sam. 2 puta. Ima ove palome. Puta 2. Sad ću vam pokažem sveske. Poslije ću vam pokazati moj A pribor. kanitine sveske. Ovako izgledaju. Imate 3 sveske. Dora. Nije Dora. Kad ti je u Tako je. sredinu najlepše. Da, da. Mene mi se sviđa ovo. Sad tu sad, ajde ne dirajte. Ovo mi je isto ono da napišem nešto bitno. Daj Neke mi to, ja hoću. Šta neke imaš domaće za zadatke, domaće? da. Kanitine Gdje ti malo, se ona je ranac? velika. I gdje ti Ima se ova ranac? sveska ova crna, mnogo lijepa. Bljak. Imam 2 ovake, samo roze i zelenu. Light Tariku se color. sigurno više Novo. sviđa roze. Ne. Nikad. Sa Ne. spiralama ovdje. Ne. Sad vam pokažem velike sveske, možda su sad sve velike, samo da znate. Sad Kanitine ima imam puno. ovu, ovako crnu, mnogo lijepa sa kosti od ribama, nešto tako. Sad imam ove ovako iste 2. Lijepo mirišu, ne znam, mogu vam pišem jedan miris. Miriše na ništa. Čekaj, ne. Actually, miriše Samo da na ništa. nađem jednu. Tarik, šta radiš? Imam 2 sveske. kolekcije Hello Kitty sveske. To nije kolekcija. Jeste, ista kolekcija. Kolekcija je kad nešto... Jo, ti su kolekcije. Dobro, ali tako ja vidim po videa da kažu tako da kolekcija. Ja ne mogu da verujem, naši kamerman se vratio. Liči, mi smo ga pitali da li hoćeš da se vratiš, rekao je ne, a me rekli smo da će Da, zato što... platit ćemo moram ga da više treba- ovaj put. Više će da ga, vi ćemo da ga platimo. Pa ovaj Moram put da ćemo vam da ti platimo pomognem. 200 dinara. Ova sveska je mnogo lijepa, vidite. Tako. Znači, unutra svaka sveska ima ovo da se boji. Znači da staviš ime i da bojiš. One eternity later. O, čekaj, zaboravio sam ja nešto.
Šta si zaboravio? Zaboravio sam tvoju platu. Tvoju platu? Evo ti, 3 dinara. Šta je to? 3 dinara. Ovo je 5 centi. Da, ama 3 dinara je poslovno. Hvala, Tarik. Imam ovu svesku. Kupit ću Halloween si sveska. mastiku. Samo treba ćeš da mi dodaš još 2 dinara. Imam ove dve. Flamingo sveske. Ako zoomirate ovo, Da. ne ako zoomirate, nego vidite da je lightning. Vidite? I moja najdraža sveska je ova. Vidjela se cijelo vreme. Nemoj da je pipaš. Kanita. Čekaj. Ima back Imamo scratcher. isti lenir, to je. Back scratcher, ne. Ja imam drugi. Tarikov je od lani. I plav. Samo plavi. Tarikov je od lani. ja. Od lani. I ovo je kocka Pa za nije ti matematiku nov. za moj omiljeni predmet. Kanita Kako nije vinov, kući. imam još Da. jedan. Još jedan ima. Zelena, moja Ova kola fascikla. omiljena boja. Ova fascikla. Plava. I evo sad ova mesica. Moj I još unicorn. jedan ljenir imam. Moj je to. Imam i ovaj ovdje ovako. Sad ću vam pokažem ovdje što ima. I još jedan Imam ljenir iste imam. kod Tarikove. Zašto si mi gurnula moju tetračku? Imam još jedan ljenir. Kaži kalenira, ima Ovo, jedan čekaj. rad. Imam još jedan pribor. Isto još jedan. 2 imam. Dva ista, samo druga boja. Ok, imam ove markere. Isto. Da sad ja pokažem. Naranđasti, žuti, plavi, roze i opet Još naranđasti. tetračke imam. Tarik, otkud te sve stvari ne razumem. Ja sam sve ti izvadila. Od ramice. Ovo letilo. Imam nakaze. Korektor. Isto kao Zanin. Imam ove samo lepljive papire. Šestar. Mine za šestar. Čije je ovo? Za rezač. To je tvoje. Aj, čiki. I imam ove mine za... Tehničko lovko. Da, za tehničku školu. Tvoj Eto. privez. Tenko mine, tako da ga I ovo. Tvoj privezak od kad si bila Šta je peti to? razred. Privezak. Ne peti, šesti kad sam bila. Otišli smo na odmor. Tu piše moje ime, zadnje ime, imam bratovo ime. Liči kao da se zaglavila nekako. Kako je užasno! Skršena mu je. I eto ovo, tu. Sad ja ovo da imam jednu... Sigurno ovo nema sve da sam u školu, ali samo da vam pokažem. To su ti od lani? Ne. Kanita. Sve ti je novo. Mislim ima nešto od lani, na primjer samo I ovo ja bojice nekako. Ima ovu crnu gumicu, Samo koja je Zana. brže si igra. Samo mogu makni da ove nađem? stvari tu zato što je Zanu ne vidim. Evo ona Evo crna tako. guma. Imam još. Čekaj samo ja da odvojim ove da vam I pokažem. ja imam Moja najomiljena. Samo da ga Dve bojice. Znate vi bojice, zato. Ovako, izgledaju ove. Perkale. I meni mi je dala samo jednu. Ja na džubre Imam imam. ovu hemijsku. I tako je slatko. Mnogo je lijepa. Ja imam isto tako, a nisi rekla za moju. Rekla sam, mnogo je lijepa i Ja tvoja ove dvije roze bila. crne olovke. Ne, nije bila roza. Imam ove Plava je bila. Izvinja, Zana. 3 crvene olovke. Gdje mi je? I Ja imam, mislim da sam rekla i za tvoju da je lijepa. Da. Tarik, smiri se. imam ove. Ne vidim se, Vidite? ništa Jedan naranđasti, jedna roze. Tarik uvek u školu mora da Ovo nosi. roze crno. Tarik uvek u školu mora da nosi pakete Zašto flaša. ja kad pokažem svi pričaju? Zato što da vidiš kako se usi. Znači, nisam pričala kod vas. Pala mi je pandica. Pa niti samo To je pada ta preslatko. pandica. To što naš kamerman mogu voli pandicu. Ne, imam ovu istu Daj moje da. hemijsku sa gumicom. Vidite tu. Imam ovu. Dala sam, ja I? mam panda nije to. Ove je ona tehnička olovka. Ovo ja mislim Vidite, za ovu roze. pandu. To se ne otvara tu, Tarik. Tanko piše, mnogo volim kad tanko piše. Šta radiš? I to je to, ja nemam ništa drugo da vam pokažem. Noge su mi se zdrvile. Ali ne osjećam ih. Ovo Pa pokazujem. sedni, Smiri se. kruži. Znaš kako boli. Mogu da im mrda. Šta, najtežki stvar za ovo će da biće kako ćemo da sedimo. Teško će da Nosim sam svoje noge. Ajde kažete, jeste zaboravili nešto ili? Da, ja sam zabrala bojice kući. I ja, i ne, predstavi da moja. Ja nisam zato što ja sam već kući.
Окей, да не Моje Удоговлачимо puno. A sve to zašto? Nemojte da zaboravite. Like, share. Subscribe. A, i nemojte zaboraviti da učite, da budete dobri u školi, da učite da imate sve petice. su cool. Zato što možda nas nisu čuli. Zato Pa što petice su cool. Ako ste u fakultet, petice Dobi desetke. ne Da, petice. kod naše kamerman. Dali smo mu platu. Da, Danas. decenti. I vidjet ćemo se u next video. Bye! Tarik šta?